Samo što ne digne nogu, brate, ovom. Jaj, Marko! Dobrodošli na večer stand-up komediju. Mama, već je postalo jasno, znaš. Vidim da ste zajebala, jebote. Ove ništa pili. Vidi samo. Hoće da mu kaže, stari mamo pijene, ništa, ovo, jebe. Već je primo ovdje, opa, i baca u pičku materinu, jebe. Hvala vam puno, momci! Vidimo se u septembru, evo! Hvala vam puno! Jonas, pusti muziku, jebat će me još! Može to, brate! Hvala vam puno! Ono, kako ide? I evo nas, nakon uspešno završene turneje, vrema se polako dalje, idemo u Zagreb, karta kupljena, jedan veliki pozdrav, kako? 3 marke, 3 marke, sitne. Tri marke, evo ga. Ti ćeš, kazi mi, brate moj, zbog mene, brate, u stečaj da odeš, brate. Hoću svima da se zahvalim na predobrom gostoprinstvu, na svemu i svačemu. Bio sam napojen, bio sam napijen, bio sam ugošćen. Sad idem dalje da vidim šta će tamo se dešava. Veliki pozdrav od Nenada Danilića, alias Neša Bridžisa. Puno vas volim i kapiram da ćemo se vidimo opet u septembru da se još malo zajebamo. Ali ovo zajebamo, to možda i da. Sretno! Hvala, kazi me, brate, uvijek. Čekaj. A ovo smo mi. Tako, brate, to je čovjek imao stečaj da ode zbog mene, brate. Tandem. Vidimo se, prijatno, čao. Hvala. Volim.